Dobar dan, dobrodošli na drugu epizodu Streja. Danas da nastavimo ovu igru koju dugo čekate. Svi pitate kada će Strej, kada ideš ponovo Strej, ne streamaš ga. Zaboravio si na mačku, ali to tako možda izgleda. Nije sve tako crno. Idemo start game, idemo slot 1. Igrao sam ga sat i 19 minuta, kao što ovdje piše. Piše 1/27, ne znam što mu to znači. Prošli put sam zabo, ne znam gdje sam stao. Ne znam gdje, u stvari ne gdje sam stao, nego ne znam da nastavim dalje. Kad zabodeš, ono, nije lako nastaviti. Nije igra baš toliko jednostavna kao što vam se čini. Evo me, mačka sam. Ovdje sam u ovom u ovoj biblioteci. Ne znam da li sam tu odradio sve što treba. Da vidim. Opa. Ovdje nema ništa. Zaboravio sam komande na R2 trčim, da. I da vidim da li ovdje nema ništa, a ovdje može da predem. Kako beše ovako. Tako. Nema tu ništa specijalno zanimljivo. Ajde da vidim kuda sada treba da idem, samo da se ja namislim. Možda gledate ovo u drugačijem formatu, jer navikli ste na streamu da ovo cepam, a vidite kao što možete vidjeti, ovo nije stream, nego ohoho, našli smo neki dokument. Ništa, to je to, idemo dalje. Ovo je samo prevod šta piše na ovom dokumentu. Razne šifre treba da nađem, trebam neke grafite da nađem po nekim zidovima. Ima tu svašta u ovoj igrici, bukvalno svašta. Ništa, ja ću odavde da izađem. Jer mislim da sam ovdje rešio zadatak i da nema ovdje ništa više. Izlazim ovdje na vrh ovih zgrada. Šta ovdje ima? Ništa ovdje, neki Mortal Kombat fazon. Da vidimo gdje trebamo da idemo. Malo smo izgubljeni, ali nema veze. Čekam da li ima vamo nešto da se skače. Ne? Vamo. Ovamo nema ništa. S ove strane nema ništa, odoše Zaksije. Idemo dalje. Možda će vama biti zanimljivije da gledate u ovom formatu Stray, jer neće biti toliko za badanje, ono, malo će da se edituje vamo tamo, znate sami. Kada ja zabodem. Evo sad treba pričamo sa ovim brkom. Vidjeli ste, jako je čudna igra. Mačka i roboti, čudan svet. Čudan je ovo svet ovdje. Idemo gore. Ne znamo mnogo o igri, znamo da je popularna jako. Evo ga, batica već što spava ovdje. Batica spava. Sada vidim gdje treba da idem, brate. Možemo ovdje da idemo, dobro, provukli smo se. Ovdje nema ulaz, ovdje ima ulaz. Opa! Opa, našli smo nešto novo. Da vidimo. Šta se ovdje dešava? Pokvaren mu je televizor ovom robotu. Jako je tužan. Hajde, priđimo da vidimo šta će kaže. Pričaj sa njim. Momo, ovo je Momo. Gdje si Momo? Momo, ne radimo. Aha, sam je. Ništa, to je to. Ali, jel mogu ja nekako da mu dam ove... Zaboravio sam kako se ovi... Aha. Jel mogu ja ovo nešto da mu... Da li on zna nešto o ovome? O ovim dokumentima. Samo sekund.
Da li on može da nam pomogne? Brate, nama fali još ovih memorija, ja mislim. Da vidimo. Dobro. Memorije, dobro, evo imamo i ove memorije. Kako mogu, jel mogu ja njemu to da pokažem ili ne? Izgleda da ne mogu ništa da mu od toga pokaže. Malo je čudno. U stvari ne malo, jako je čudno. Ne znam gde i šta treba da radim. Dok ja pronađem šta treba da radim. Aha, šta sad? A da, ovo isto, predem. To nas ne interesuje, ovdje ima neka muzikica, nadam se da nije copyright muzika. Dobro. Ovo smo vidjeli. Muzikica piči. Momo sluša radio. Ovo je loptica, ovdje možemo da sviramo s lopticom, možemo tepih. Možemo da predemo na tepihu. Predemo na tepihu, kako sam ovo rekao. Glupalo. Šta ovdje imamo? Aha, ovdje ima neka nova slika, nova memorija. Dobro. Vidite ovo tele. Back home. 2. Remember this video game, aha. Dobro. Zapamtio je ovo. Okej. Aha, evo ga, otključio sam. Treba da otključam jedno od ovih. Koliko ima ovdje? 7. Da li je to to? Ajde, valjda ću saznati. Dugo nisam snimao ovako u ovom formatu. A da nije stream. Ohoho. Stavio sam ovo na glavu. Jebate kako se skida. A nemoj da me zezaš. Kako se skida? Jao, jesam lud, brate. Ovo mi nije trebalo, ljudi moji. A pazite, radio... Radio ne radi više. Stišao mu se radio. Ništa, ovdje sam obavio svoje... svoju dužnost, očigledno. Odradio sam šta je bilo do mene. Video sam šta i kako, idemo dalje. Oj bože, treba da iskočimo odavde. Momu smo našli, znači Momo je ovdje dovod crveno. Evo je kofica, da stanem na kofu. Spustim se ovdje. Okej. Možda je bilo od Mome negdje na neko drugo mjesto da se ide, ali... Ne verujem. Ova dvojica ovdje i dalje ove kofice iz prvoj epizode, sjećate se da su prebacivali. Joj, kako je konfuzno ovo, konfuzno. Ne znam gdje treba da idem. I šta treba da radim. Da vidimo. Da vidimo. Da li ima ovdje još nekih grafita? Koji su meni zanimljivi, na primjer. Vidio sam da i tu neka forica postoji. U vezi tih grafita. Aha, evo ga jedan. Da vidimo. Našli smo jedan grafit. Dobro. Okej. Dobro. Evo još jedno, 11% smo ovdje. Nova memorija. Vidite, vidite, fora je nalaziti ove grafite. I ovaj... Da bi posle našli valjda put. Kuda treba da idemo. Od obične mačke koja se izgubila, koja je pala u onu... Opa, za malo i opet, evo ja opadanju, a mačka pada. Od obične mačke koja je izgubila svoje drugare, mi sada dolazimo
takvu situaciju da moramo da razmišljamo gde, šta, kako, upali smo neki svet robota, slabo znamo o igri, nisam gledao toliko video klipove, znam samo da je popularna igra i da je ima na PlayStation Plusu, tako je i ja igram. Masovno i ljudi kupuju, najprodavanija igra na Steamu. Da vidimo ovo. Aha, dobro. Ovo je kao neki putokaz ovde. Jebote, lutam. Lutao sam dok te nisam našao. Da vidimo. Zoo. Da vidimo šta on kaže. Momu spominje, možda kod mome treba da se vratimo, jebote. Pojma nemam. Ajde sad da se popnemo negde gore. Ovo je mi momu spominje lik. Mi bili kod mome. Aha, ovdje ima isto neki... Ha, koliko ljudi ima ovih putokaza, to je neverovatno. Ovih sličica po zidovima, ovoga, svašta nešto ima. Aj, skačemo gore, skačemo ovde. Da vidimo sada, ovuda. Ovuda. Lagano se penjamo. Burence, da li služi nečemu to burence? Ajde bre, skači gore. Da vidim sada. Ovdje ovaj daljinski, ovdje mogu da prebacujem kanale. Ali nije u tome poenta ove igre. Poenta je... Da vidimo. Da li možemo ovdje... Aha, ovo je biblioteka. Ovdje smo bili, da. Ovdje smo bili i ovdje nema ništa, bukvalno to... To smo obišli. Tu smo završili našu misiju. I bili smo i ovdje smo bili. Sve to smo... Preslišali. Dobro. Da, gore nešto nema ništa gore. Vraćaj se nazad, znali smo put da nađemo do mome odavde. Znači, momo je gore koliko se sjećam. Da li sada momo može da nam pomogne kada sam onaj grafit video? Ajde skoči, molim te mačko. Idemo gore, penjamo se. Dobro, kako ćemo sad? Da, tamo moramo na klimu da idemo. Idemo, opa. Evo nas kod mome. Momo, da li si tu? Jesi li uspio da popraviš taj? Da vidimo. I dalje ne može, a? Mora da nađemo svesku. Ali gdje tu svesku možemo da nađemo, jebate? Gdje tu svesku možemo da nađemo? Gdje tu svesku možemo da nađemo, beš? Momo nas je sad bacio u novi rebus. Da vidim šta je ovo ovdje. Okej, ajde, dobro, ne moraš da mi čitaš, molim te. Još mjaučem. Nemoj da mi čitaš, opet sam pogrešio, le. Kako smara ljudi. Idemo dalje. Aha, evo nešto se dešava, kaže... Na zidu, aha. Da vidimo tu svesku da nađemo, šta je to bre? Evo je tamo, vidite tamo, jer vidite tamo onaj prozočić, tamo treba da dođemo izgleda. Hajde da vidimo. Ono je prozočić, dobro, možemo li opet u koficu da upadnemo? Možemo. Idemo na ono prozorče tamo. Tamo nas igra navodi. Trči mačko. To mačkice. Idemo. Penji se. Hopa. Šta sad ovdje ima ljudi? Da li ima neka sveskica?
Kakva muzika čudna. Aha. Nema ništa ovdje. Čekajte, ovdje mora da se provučem i... Evo. Kakav je ovo krevet, šta je ovo ljudi? Gdje smo mi zapravo došli? Da vidimo, aha, evo je svjetskica. Nice work. Dobro. Dobro. Moram da nađem ostale sveske. Da mi to kaže, brate. Da li si mi to rekla da treba još da tražim? Nemoguće, brate. Nemoj me zezati. A? Šta bi? Šta bi? Šta bi? Šta mi je zasvetljalo ovako zelena? Evo, uzao sam neki dokument, dobro. Huj jebote. Prošli smo ovdje. Da li ima još nešto? Nema, nema ovdje ništa. Nema, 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 nema. A, idemo nazad. Jebote, da li treba još negdje da nađem neku svesku? Mislim, trebam sigurno, nego da li možemo ovo sad nešto da... da sredi. Ako mu damo ovo što smo našli. Mogli bi da odemo nazad do moma. Momo. Momo smrade. Šalim se, to je. Mala šala. Ajde momo. Da vidimo da li može momo nešto da vidi. Moramo još da nađemo nekih sveske. Mora još svesaka da rađemo. Samo gdje da ih tražim, brate. Vrlo me... veoma me nervira ovaj ambijent. Nekako mi je sav ono... Ne znam šta bi vam rekao. Idemo po ovim zgradama. Razmišljamo previše. Ne znam gdje da idem. Znate, ja u posljednje vrijeme samo ovakve neke mozgalice pokrećem, a ja nisam neki ljubitelj ovakvih igara kao što je Batman Arkham Knight. Onda... Stray. Stray mi se činila dobra igrica, prvi sat vremena baš je ono bilo vrh. I čudno i sve, ali boga mi, kad je krenulo ovo mozganje i tako to, puzzle igra, odmah mi se mišljenje promijenilo. Mislim, vjerovatno vi... Vidi, vidi, zakočila mi igrica, ljudi. Oh yeah. Aaaa, pogledajte bug. Zakočio sam, ljudi. Ne može. Oh yeah, vate, da li je ovo realno, e? Pa ovo nije realno, nije humano. Mogu sam... Čekaj. Evo, evo ga, može samo ovako, vidjeli ste, ojoj, zakočilo opet. A nemoj da me zezate. Ljudi, igra ima bug, evo možete da vidite, pronašli smo bug. Vidjeli ste ljudi, ova igra ima mane. Ova igra ima mane, ima i greške. Bože svašta. Bože svašta. Sada sam dobio neki trofej. Samo da provjerim ja nešto. Moram ponovo da skočim. Da vidimo ovdje. Aha, šta je bilo? Može li to da uzme? Može. Uzeli smo, dobro. Ovdje samo može da se prejde, dobro. Nećemo sad da zamerimo nešto zato što je bilo ubagovano, ali vidjeli ste sami da nije baš sve savršeno.
polako nas dovode do ludila. Gde sada ići, šta raditi? Da imamo njega da pitamo, Teddy, ma nema ne Teddy, ne zna ništa. Osjeća kaže, pitaj momu je. Dobro. Pitaj momu, najlakše reći pitaj momu. Šta ovdje u kafani mogu da vidim, ništa. Jacob. Nije on, ne može ovo ništa sigurno. Da mi kaže. OMG. Ljudi pomažite. Šta je sad ovo? Remember, našla nešto na stolu, na stolu ovdje. Dobro. Nešto sam našao, bet. Evo, memorija se puni. Okej. Muzika kreće. Nešto čudno se zbiva. Da li zna ovaj nešto da nam kaže, Karl? Kreće muzikica, neka lagana. Ništa, nema ni ovdje ništa. Ali našli smo, vidite, evo ima i ovdje neki dokument. Ipak ovdje u kafani sam nešto našao. Nisam džabe dolazio. Dobro, može i ovdje da se iskoči. Možemo, da se penjamo tuda. Popeli smo se. I opet ova gajba gdje smo bili. I naravno tu nema ništa. Tu naravno nema ništa. To smo sve obišli. Aha! A zar nismo ovo pokupili, brate? Ovo smo pokupili malo pre, ali kao da nam nije snimilo. Ste vidjeli vi ovo? Tebate. Hajde nastavimo put. Da nađemo ostale knjige. Koje su potrebne. Da vidimo da li može ovuda negdje da se ide. Idemo na klimu, idemo na oluk, idemo ponovo gore. Nađemo negdje da nismo išli, brate. Da li može gore da se još penje? Dobro. Da li ovuda može da se skače? Može. Može i ovuda, može i ovuda, može i ovuda, može i ovuda. Aha, evo ga našto, da vidimo da li je to to. Da li sam našao? Aha, vidite, vidite, vidite. Što sad? Da nije ovdje. Bacio sam dole, ljudi. Šta ćemo sad da radimo? Skačimo. Skočili smo dole, dobro, ovdje nismo bili. Ovdje nismo bili. Ovo je nešto novo. Mogu pijem vode, to neću. Nek crknem od gladi. Aha, ovdje nešto ima. Opa, otvorio sam venecijanar, dobro. I venecijanar, ne znam nikako se zove ovo. Ovdje nema ništa, da li ovdje ima neka knjiga, molim te, da ima neka knjiga. Molim te, molim te. Nađi neku knjigicu. Jebote. Ovdje nema ništa. Nemoguće je da nema ništa, mora nešto da ima ovdje. Aha, evo ga,
Našao sam knjigu. Našao sam knjigu. Jedna nađena još. Dobro. Konačno, brate, tražim knjigu 100 godina. Gde sada da idem? Da li Momo nešto sad može da nam pomogne? Ili ima još neka knjiga? Top. Izvidite kako su stavili knjigu da knjiga bude dole negde, brate, oborena i da ne mogu da je nađem, brate. Koje su to mutna posla, pa ovo neko dete ne bi moglo nikada pređe u ovakvu igricu. Gde sada? Može li vamo da se skače, ne? Da vidimo vamo. Vamo nema ništa. Ne! Padam dole onda. A mi nećemo dole, ja mislim. Aha, ovde smo... Jebote, da li je moguće smo mi bili ovde? Aha, vidite vi to? Znači, taj prozor je tu bio, samo što nisu bili otvoreni ovi venecijaneri, kako se zovu ove. I nisam mogao da prođem. Znači, koliko smo mi bili blizu malo pre kada smo igrali. Promenila se muzika, znači na pravom smo putu. Ja mislim da ću sada probam da idem tamo kod mome, da vidim da li sam sve našao, ali kao da mi se čini da sam bio na 3 od 4, a treba 4 komada. Šta je s ovom mačkom? Ajde mačko, skači. Samo da nađem put do mome. Momo smrade, gde si ti beš? Ti si, ja mislim, ovde gore. Znam da je nešto crveno, neko svetlo kod njega, svetlo crveno u mojoj sobi je. Tvoje svetlo zeleno, da noćas imaš me. Gde si, Momo? Ajde, skači gore, mačkice. Da li Momo nešto zna sada? Oooo, vidi koliko. Da vidimo. Da li možemo da mu pomognemo? Thank you, vidimo. Brate. Da vidimo, jesmo mu pomogli? Jesmo najzad, uspjeli smo, jebote, evo ga, popravlja svoj TV. Da li će on nama da pomogne? Hvala, hvala puno Momo, hvala Momo. Uff, ispale mi oči dok sam našao ove sve knjige. Ajde. Ajde vidimo. Dok smo stigli. Momo nam otvara prozorče, a? Hvala Momo legendo. Konačno. Nađa smo i putić izgleda. Dobro, imamo novi item. Hvala Momo, brate moj. Najzad smo izašli iz onog kruga zgrade, jaj, hvala ti Bože. Ovo, konačno ljudi, konačno se otvaraju novi horizonti. Idemo dalje. Uff. Kamen mi je pao sa srca kad sam odande izašao. Znači, toliko je počelo da me smara onaj krug zgrada i traženje. Opa! Opa, novo mesto. Malo da predamo za početak. Da naoštrimo kanđe. Top mašino, idemo dalje. Top mašino. Uspeli smo, našli smo knjižice, uspeli smo, idemo dalje da vidimo šta nas, opa! Klikić, aaa, poješće me, begaj. Gde da idem, neću da me jedu miševi, aaa, opet, beži, skači gore, ne može skači, aaa, brate, skočio sam, dobro je, au.
Boga mi, ovo je bilo malo zezloto. Ali, znate šta ćemo sada da uradimo? Važno da smo mi otvorili ovaj novi put. I mogao bih ja ovde da sasečem epizodu i da stanemo kako bismo nastavili u trećoj epizodi ovaj novi horizont, tako da ga nazovem, kad smo izašli iz ovog kruga zgrada, to je bilo najbitnije, da sam našao sve ove knjige i da možemo dalje da nastavimo naš put, da vidimo kakva priča stoji iza ove mačke i ovog sveta robota. Nadam se da ste uživali u epizodi, nije bilo dugačko, ali bilo je efikasno. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav od Nemanđe, lajkujte stream i zapratite Balkan Squad. Ćao!